Dobar dan, dobrodošao u našu kuhinu. Evo, braćo, danas je veliki petak, praznik je, posti se, idemo po ribu da kupimo. Hoćemo da spremamo ribu i šta drugo kažem. Čestitamo svima praznik, da ste mi živi zdravi. Lepo, idemo po ribu. A koju ćemo ribu da spremamo? Pa, šarana ću uzimamo. A nećemo soma od 56 kila? Pa, to teško, samo ja upecam taj som. Nema takav da peca, ne može niko, samo ja. Idemo da kupimo ili soma, ili šarana. A si pitao ekipu šta voli da jede? Pa oni su idem šarana na vodu. Sve praznika. Gdje su šarane? Nema. Nema? Pozi se samo ovdje od nas. Da, da, imati za nas. E, sjajno. Ne znamo, ćemo još od druga spremati. Evo, nešto. Nismo našli šarana, ni soma. Uzeli smo gilice, uzeli smo oslić, uzeli smo neki pljeskavice. Neki, šta znam ja, neki ribe, evo. Što smržimo salatom krompira. Ne radim. Danas jede se riba. Bili smo na nabavku, kupili smo ribe, imam tri vrste ribe. Četvrta vrsta, peta. Šta je ovo, brate, ne znam ja. Neki super mis. Ne znam, nije što. Pa znaš šta piše, bre. No, ne vidim ovo kog su pritisak dobati, brate. Parirani suri sa, ne znam ja. Prvo ćemo ribu da stavim da se spušta u vodu. Ovo. Nemoj mi da nam pobegne ako sputiš u vodu. Samo da mi treba jedna nož da uzimam. Evo ti imaš tamo nož. Da stavimo ribu da se topi i da spremamo salatu, mi da stavimo krumpir da se kuva, bit će salata od krumpira. Evo, oslić. Pa se može sa tri vode. Pa uživa da sprema kosa. Voli. Kad se klopa spremi. Prvi sam pacijent. Ovo, evo ga i kamen. Evo kamen, malo zdravo da jedeš. Koju ribu voliš da jedeš? Pa ti zamišljaj da jedeš to, a ješćeš nešto drugo. Pa šta ima? Pa vidjet ćeš. Pa pastrom koji voliš. Pastrum? Evo pastrum. Pastrum popisuje. Evo. Evo vidiš. Ovo čišćene su. Evo, braću, stavimo krompir da se kuva. Kad nije nam Miloš namestio tamo u kuhinu, spore tamo da bi namestio, bi napolje. Ali kad nije namestio, moramo ovdje unutra. Sad sipamo vodu krompir da se kuva. I idemo dalje. Prko tebi Heineken, tako? Da. Majstore? Tebi pivo. A što šporet nije namešten napolje? Zato što nismo snimali, nisam te obe snimali. Pa si rekao da će da namestiš? Rekao sam da budemo... Sad moramo unutra kuvamo krompir. Šta ima veze, sve čisto. Pa ima veze, bolje sve napolje. A. Snimit ćemo emisiju kad završavamo sve i zato nisam se... Pa i nisam ni stigao, iskreno. Djevuk. Evo nego unutar kuva kampe. Nisam nikog zaboravio. Kustor. Uzim tebi pivo. Jes. Kustor, 400. Kažem mu nemoj da cepaš novu dasku, treba nam za šalovanje. On cepa novu dasku. Nisam mentolu, evo, to ti gledam. Jer nisam mentol, ovo je nova daska. Nisi mentol. Evo te, evo. Naravno, ali ovo nije nova daska.
Pa nova, ali evo, dođe mi. Evo. M ti je teže da isepaš novu, M to je skupo i treba nam za šala. Evo te, taj tam nije. Pa nemoj me praviš budalo, znam kad smo kupili. Hajde, ovo. Penera. Tako. Pogledaj, nova daska. Mi smo kupili ceo džak čumura, koliko ne, košta ta jedna daska. Ovako je bilo. Nemam reći. Nemam reći. To je bukvalno ko siro. To mora testar. Uzmi tamo, imaš suva drva koliko hoći. Nema, sve su moči. Kako nema, ima cela gomila tamo. Stara drva. Mokre su sve su. Pa čekamo tebe. Nisi baš, ali da... Tebe. Šta će morska riba od Dunavu? Pa došla iz Vrnjena mora. A ko je ovo? Ko je ovo? Nisi te caraš. A šta je? One girice znam, bre. One girice znam. Ovaj je to ovo da je. Kako se zove, bre? Osjećam, tako ovo ispod. Jesi. A ovo kao? Da li neko skuša? Skuša? Pa dobro, šta god zajavljate, dobro. Tam bit će za sat vremena klop. Da van? Da dođi da krkaš. Jedno kući da se sedje za ono pa da vas. Radiš za vas? Radim večeras. Moram, brate. Ne bi ja. Si našao piškote? Jel' bi sam. Rade, privatno. Sam si čistio. Nisi čistio. Si prao ruke, bogat. Šta mu nabiješ nokti, brate, na mesto? Kako ga kontroliše? Gledam da se svušto. Led su. Stavi malo soli sad. Da? Brže ga otopi. O tako? Ono. Nisam čuo da je brzo... Jel' bi sam. A šta ti radiš oni kad si izbačen iz ove bre... A, pa ne znam, pa ne, ne dolaze po nekad. A, to sam... Da, ne sme više da plijem, ne primam platu, ne primam platu. Ovo ću da pođemo ti gledati. Ja li besim da ovo što ti njeraš uzbog. A, da, gotovo, znači sve. Sad je ostalo samo ala što sam uzao. Da vratim i to je to. A, ovo nju ti njeraš. Izbacio me iz... iz sposobe. Ne znam. Da, da bre, brate, pa on je dobro čovjek produkcije. Nisi znam, ne znaš. Kako ga izbacio? Da, brate, i drugi čovjek produkcije, brate. Nije to biti malo... Ne, to sam ja vidio, brate. Da ga napušavao nešto. Drugi čovjek produkcije, je. Još malo pa će prvi da bude. Jelen i Lošmi, šta je to bilo? Dobro večer svima, izvinite. Što ste čekali ovoliko, prestajem. Nemam pare i ostalim. Besim je izbačen definitivno. Nije znao da se ponaša sa ovom kao roditelj, a voli djeca. Izbačen je definitivno. Ostaće sa nama. Ne mogu da ga gledam kako balavi ovde. Pijan dok igra. Završimo kuću. A on priča, a bale mu ide do dole. Ko Staffordu, znaš ono. Pa što diraš besima? Znao. Ja znaš zbog čega? Što sam više nego on. Za njemu krivo, što sam ja. Nego si rekao Nikoli nešto što nije trebalo. Šta sam rekao Nikoli? Šta sam rekao? Pa aj kaži odmah, brat. Ja sam čuo. Ljudi su šta sam rekao u lepo? Rećiš vam, ja neću bez njega. Šta sam rekao? Hoćeš da ga vređaš. Koga vređaš? Ja njega. Šta mi on sve kaže, ništa mu ne kaže. Pa kažeš mu ti isto to kontra, nemoj nešto drugo. Pa neka mi, ja mu kažem čelavi, uperi dupe. Nisi to rekao. Pa daj što je manje više. Šta mu je rekao? Boli se rekao kamenom da opere bulju. Pa ne, šta mi mu kažem, on je 50 godina, on zna. Ja sam. Pa ja i on igramo se, šta? Zoveš? A šta sam mu rekao? Neću ja mogu kao. Ajde ugasim u životu. A rekao si Simon. Ajde ugasit ću, ugasit ću. Nisam rekao. I šta sam rekao? Šta sam rekao, ajde. Da je retardio. Ne, da je mutan. Mental. Ne, da je mutan. Mutan. Kad sam rekao? Ti si prvi rekao. Pa.
Pazi, kad sam rekao da je Milo, Milo direktan prenos. Slušaj, Prcko, meni drago. Sve drugo da si mu rekao. Gledaj, sad, bez obzira, evo sad pričamo, ne ljutimo se. On kad je došao ovde, nije znao da kaže dobro dan, tako. I meni sad, stani, stani, stani. Čekaj, ajde, ima snima kad mu Miloš kaže nauči se da pričaš, pa se javi. Imaš snima kad Johnny ovde. Ali aj još to ga prcam. Njegov tata što ga prcao, nema veze, slušaj. Ali ja volim. Ja nisam znao da snimaš. A je, pa vidiš, a posle, ti kad ugasiš kameru, prcaš njega. Nemoj to da radiš, to ti ne valja, ti si mu otac. Ali ja nema veze, meni opet srce, brate, ko ova krnjača, zato što on počeo da se zajebava s nama i to se razume. Meni drago, brate. Ko ova krnjača? Ti pozivaš, pozivat će ga još... Ko će ga poziva, neće niko, bre. I kad sam joj rekao da mutavi. Nego, a znaš kako možda sam rekao da je mutavi? Rekao. Kad smo igrali... Ko čuti, ko priča. Ko čuti, da, čuti. Ko gubi čuti. I onda kaže mutavi. U tom smislu, nisam rekao da je on mutavi. Razumeš? Doni se uvredio. Da. Da, Doni je balakuraš. Razumeš? Uvredio se Miša, Miša se uvredio. A da vas... Hoću da ga uvređuje. Ne, ali... Razumeš sad, u tom smislu sam rekao, znači, mutavi, zato što gubi. Koga si izbačio? Besi me. I on kaže Sinović, ne izbacimo Besima, ne. Joj, nije ga da, slušaj. Neće da izbacite, neće. A rekao, a? No. Pa dođi mi ljubi ovdje. Sjebala ti guma na prva leva, skroz je. Sjebao sam i ja sam. Samo meni je škola, bre. Nikola, evo, i neće niko da ga kupi, jel te zove neko na... na... Pozove, nude zamjenu, dobro se sam oglasio. Šta što? Pa smaraju me, šalju mi zamene samo, ukači ti pa nek tebe smaraju. Ja ne znam. Nek dođe, vrate, 3500 euro ću gledam registrovanu godinu dana, eto. Samo taman, daman da imam za kuću nešto tamo da. I šta ćeš da voziš? Daćeš ga ti za 3000. Pa kako da ne? Ako zagusti, bit će za 3000. Pa ako daš... dođe neko izvadi keš, ti kažeš 3, pa on kaže 3, tere ga, brate Bozi. Moj. Spasio si me svaki dan, vijed imam u džepu više. Bozi, teraj. Evo i oca, što ne kupiš i oca ti, X5-icu? Dobro. Obraduješ Savu, brate. Kažeš Čala, evo kupiti sin X5-icu. E, a ovo je dobar auto za kamenu, brate. Ovo se vozi za jednu nogu, ne sve. Pa za jednu nogu, pa da. Automatika. Koliko para? Za tebe 4000. Tako. Može te. Ma, može. Možemo cijeli da krećemo ili da idemo. Cijele, cijele. Čekaj, ću uzem kameru da upalim. Šta kažeš, Luka? Sve slimo, e. Morate se još... Još nije gotovo, mora još malo. Mora. Mora, mora. Jesi menio vozu? Ovo ću da izvadim, da ih počistim sad. Pa da, bolje da ih čistiš u drugoj vadi nego u toj. Da, da. E, lepo. Ništa, direktore, to je to, vidimo se. Početno se. Pijećeš Besima? Pa što ne jedeš nam? Gdje? Možda još je rano. Doću kasnije. Idiš kući, ja? Ja, znate, da se tušira, da bude malo sa decom. Ta za 3 sata idem da radim, znači, cijelo dan nisam kući, brate. Evo, braće, počeli smo da ložimo vatru. Šta spremamo, brate? Ribu. Ribu. Pelet ili što sad? Ako krene kiša da pada, tu je suncobran. To sve moka, kako ćeš to da potpališ? Pa viš da je stavio karton. Ja sam bio u prodavnicu, pošto je bilo mesto da preručimo jagode u jednu gajbu, u jednu da uzmem. Ja rekao, kupio si jagode da jedemo je. Sad. Niste rekli. Ovo ti je suvo, ti imaš sve. Pare, ti imaš? Nemam, daj. Češ brenar? Pa daj, padam. Imam i brenar. Ja prvo da upalim cigaru, ure. Izvoli. Kako nemaš upalim? Pa presto da puši. Stvarno? Aha. Misliš? Ne bi re. Evo, braćo, spremamo ribu. Pustimo hit od našog brata Milita, pesma izašla. Pratite vi, vidim mi kako je džuskamo, igramo. Pusti Miloše! Pusti! Up! Idemo! Idemo! Se čuje! A šta je Vuka?
Dođi bebo, tu spremimo hranu, razlučimo pitu i smo tamo sami. I ja, kada hranu i spanu, mažemo se ljubim do papi do punju. Erne, spremno te meni adversa. Kole tu se mahli, dogasimo testa. Gotovo pile, izvučem ga s mesta. Ne mogu zvuk jer uvijem te prvu. Lepi, lepe šerpe, lepe vajače. Ja nisam kuvar, sam krnjače. Ajde da se jede, ajde da se lunje. Neće, neće, nema nje. Šolicu džaja, meli papaja, tosti jaja i kubaja. I čokolada, i limonada, lupenica hladna, nije hladna. Dobro došli pak, pogrepe se prsti, okrsti na dokosti, sve se odrosti. Deset mi čeči, po glavi se vrti, samo se vali se nosi u pust. Pokole mrdaš kad spremam ti gulaš, kad vidiš mi pasu, siješ kod rada. Sresim žaru, prve toru, pršu ka stara. I ukira kara. Lepe šerpe, lepe vajače. Kuvar u sred krnjače. Ajde da se jede, ajde da se loče. Veče, veče ne radim. Idemo! Bravo, merite! Luka, šta imaš da kažeš za merite ovu pesmu? Pa znaš šta, bolje od moja nije. Ali dobro je ono. Da svaki su konja kvalitetni. I ja tako mislim. Ali ja mislim da Melito će da pokida. Ovo je pesma baš za omladinu. Jeste, jeste. Ova pesma će da pokida. Uko teško da će da pokida. Pa ne može od jednom. Seci ovo iz početka. Koje bre ovo? Da, seci ovo. Ne, ova pesma je stvarno... Trud, rad, to svi. Ništa, tako Miloše, staviš mobilni telefon ti zvoni. Ne kažemo da je loš, ali... Stavit ću, nije prvo. Merite. Šta ti imaš da kažeš, kaj meni? Šta da kažem? Na pesmu? Okej. Okay. Pa koja je bolja? Kako misliš? Ukina ili od Melita? Pa ja mislim Melitova. Mislim Melitova. Melitova. A Miloševa ili Melitova? Melitova. A tvoja ili Melitova? Pa moja je. Znači svako svoj konje hvali, a? Tako je rekao. Kako grupa bi, žalim se, Melitova. Evo, braćo, stavio sam kamjeraču. Hvala da mi se suši, da ono, i idemo da pružimo ribu. Ali vreme nije dobro, pada kiša, ali dobro je opet. Imamo sunce, brat. Znači da suši, ono, da stavim u zetinu da mi se greje i počnemo prženje ribe. Šta ćemo prvo da pržimo? Ostrić. Ostrić, onda nam stane ove dve druge vrste. A šta se dešava sa salatom? Salata, evo luk gotovo ljuštena, krompir se kuva, sad će da uđemo da ljuštimo krompir i da pravimo salat. Evo može Miloš da ljušti krompir, on je stručan tome. Tako može, još bolje, da li pomogne to. On je vojci da štije krompir. Ja nisam. Znaš da napariš salatu? Ne znam. Nije teško. Ali dosta je jaka vata, Luka. Ja, ja. Baš je jaka vatra. Prvo ćemo u gilici da ih posolimo. Gde, mislim, evo. Prvo ćemo u gilici da ih bacimo. A ga je posolio, Luka, muški je. Trebalo. Samo gilice mora malo da su slane, brate, i bolje. Ajde, Luka, cepaj, cepaj, cepaj. Ulje već gori, ajde. E, volite slano, evo vam slano. Ne. Ništa. Evo, vidiš. Šta je, izgorelo ulje? Da. Može ga bacimo. Može, ovo je gotovo. Gde je, da sklonimo ovo? Uj, uko, brate, moj. Biće dobra riba. Biće dobra. Biće dobra riba. Šta je bre to? Uaa, ukap!
Zapalit će sunca, mame. Ja sam mislim će zapali. Isto, bre. Nego igra mokar, pa neće. Idi uzmi tamo ulje još jedno. Koji plame, bato. Jednu ciglu se traži. Tri da ugljimo. Cigle treba. I ovaj da bi mešam, mnogo je plitka, brate. Ovo... Bila bi fora da je zapalio sunce. A ne znam kako nije. Pa zato što je mokar. A da. A bi bio dobar gas. Da, bio bi ozbiljan gas. A tu ti kapi, hodim. To ćemo sad ubacim, a? Zvuče, uzmi nešto. Daj, da. Ajde, da. Uzmi dve dasi. Da stavimo još po jednom ciglu. Gori kad je. Ajde. A da vidim samo koliko mi ide na cigle mora da bude. Ne, vrti ga malo, jer je vamo. Nije dobro, da cigle. Evo, dobro ga otiče. Ej, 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 treniraču. Aj. Aj, spusti. Da? Ja bi dao još po jednu ciglu. Majke. Ima cigle tamo, uzmi ako misliš da treba. Dobro, znači, znači ovako ništa ne radimo, ima da mi gori ribu i neće da se peče. Evo, deče. Ispod. Kuka, ajde pa ti celu da nireš, e to, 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 to. Ajde, stavite još po jednu. Dobri, tako, aaa. Emine, evi čekajte. Da vidim da li ulje gotovo. Gdje se dve? Nije? Nije ta se dve. Nije. Da, malo. Dobro je, gledaj. Dobro, nek ide sad polako. Jer to je jaka vatra. Ima da mi je uhvatio opet zetim. Ovo je mnogo plitka. Nije uopšte duboko. A ne znam kako mogu da pravi tako ono. Puka, bolje mi čumak da ubacim vodu. Da, da, ali ne može na ovo, malo da dvori ovo daske. Da uhvati ovo daske, vidiš, mokra daska pa neće. Daj vamo čumak, bre. Uzmi i ubaci. Evo ide gilice. Ne želim ovo. Ima još jedna uka. Dobro. Ne vidimo dima. Što treba izgorati. Ja imao za to. A nije izgorao, kažem. Ha? Nije izgorao kao što treba za izgorati. Nije, nije još. Nema vatre. E, moj, Luka,
Za malo si vidio, a? Da, zbog čega? Da, zbog čega? A? A zbog čega? Pa ne znam. Voda. Ma ja, bre, nije bio voda, nego izgorio mi se zetin. A? Zetin mi se izgorio. Pa, onda prstio je i to... Pa mala tanirača, brate, nije visoka. I plitka. Beba, ma neba, kone. Hajde, hajde. Sedi iz brzo. Brzo, što radiš? Pa, dim je. Evo, evo. Biće ovo večeras gotovo? Pa, do 10 će da bude. Ne, biće, sad kad budu ufati ovom bar... A mnogo si digao uka sad? Neka, neka, vode. Ajde. Vode sad i... Spadaju gelice. Zato što nije jaka vatra. Ja mislim da će sad da vidu danas. Nešto ličite girice, brate. Pa to. Da ti uvijek ušaram nešto. Minimum. Ja ne mogu ti da ništa nije bilo. Ništa. Čima se raspadne sa tom? Pa to je gotovo već. Uspivo malo. Pa što će biti glavno jelo? To. Ne, ima bre. Glavno jelo posle 12 ide. Dobre girice. Ima da se jedu. Popara. Popara. Ima da se jedu. Bili su zaleđene. Zaleđene su bili, zato su se ovako rastavili. Dobre. Pa vidiš kako pucaju. Evo, brati, izgledamo girice. Mislim da mi spali kako treba. Zato nam bili su malo zaleđene. Ali, dobro, opet ću da prođu. Uka nije ravna, uka. Još nije počelo, ej! Ima, girice su gotove. Gde si radiš, tako samo žvačate svi nešto i onaj. Ustiće se daviš, polako. Mišiš? Gde stajemo? Ovo, ovde, ovde, ovde. Dobre girice. Neću slobo da budemo, da ja se... Dobro je, valja. A? Nemoj tamo čovjeku slobo da stajite tu. Sigurnije je ovde. Pivo, bolest. Ima sobi. Samo čošak. Ima. Dosta. Uva su slane. Stop. Ali dobri. Kada su ove girice? Stop, probaj. Ede, bripo, bripo, bati. Probaj, probaj. Sad čekaš malo da se vatra raspali, pa onda. Dobre, dobre. Pa dobre je. Dobre, pa pijem. Zajte mi gori. Ne, ne. Pa mi ti kažem. Da li mi uhvatim? Mnogo je plitko. I uhvatim mi vatra. Skraće na zetinu, uhvatim posle zetinu i ništa nisam uradio. Mnogo je plitko. Pa ne, nemoj da ga napuniš drva, mnogo si napunio. Samo na žar si trebalo sve. Ne, ne, nekada, sad će da se spune vatru. Sad bi počela vatru, do sad smo se jebali da oko vatru. Do sad nisam imao nikakvu vatru. Imaš čekić ovaj da ga vodi? Gde se ne? Ne dira, to bolje. Sve se na spune. Što ću s ove strane? Kad se šaluje. Au, au, pa da. Treba je da odvoji šoder do ovde, da uđe bez. Da, brate, da vidi ovo. Pogledaj ti džipom kaj si uradio. Što si ti sa džipa slomio? Pa bez obzira, 2 cm betona, brate. Tu biciklom ja sam mu rekao da treba tu manje šodera da stavi. Znaš šta je trebao? Tako je. I da odvoji šoder do ovde. Tako je, ovaj. Da uđe beton. I tamo. Znači, i tamo. Ja nisam majstor za ovo. Tako je. Sam za vodu i struju. Tako, i trebao je. Ali sam građevinac 25 godina i više. Trebao je jedan stepenik odavde. Odavde tu, jedan stepenik.
drugi tu. To je manje više. Tako, ali viš kako ide, koliko most. Voze nisi. Ovo je sepenik, da to lepo izgleda. Bro. Ovo je bač. Uzmeš mjero date tamo. Znači, metar je 20, metar je 22 konca. Šta sam može, kako da se spasi ovo? Da ti ne gasim džipom. Presine, da ti ne gaziš džipom ovdje, kako ovo može da se spasi? Može. Pogledaj se šoder izraz. Macola. I sjebe sve i ponovno. Koliko je košto materijal, uradimo opet, naplatimo odloženje šuta. To pogledaj koja je rupa. Pa dobro, ovo je. On je trebao da stavi šoder do ovdje. Vidi. Da bi propao beton do ovdje. Ono, stepeni, ona je osma klasa VK, završi u Crnoj Travi školu. Neka kažu Crnotravci u komentarima i Piroćanci i Leskovčani da li ovo popravili. Ja mislim da jeste. Školovan kadar, pozdravljam. Da, bolje nego što je bilo. Pa nije. Ne kažem da nije bolje. Ti besime kad ideš džipom, nemoj ideš tu. Ti biš na nema. Dva puće nagazi, vidio sam ja lik. A šta da je kad je tri tone? Opet, baci na pot. Šta je sad bilo? Čim sam sipa malo zetina odmah. Bacilo plamen. Kad tad je naša, bre, ti gajem. Hoću da vadimo. Sipaj vode, eh. Ne, bre, kako vode. Ne mogu da vode. Digi. Ostavi ništa, neće postaviti. Jaka vatra, bre. A to uzimaš? Nije što je jaka vatra, nego plitka je tad je naša, bre. Tu bacim vatra odmah. Ne možeš tako, brate, da piješ. Pet, vidiš koliko doske se stave. To staviš na žar, brate. Još se kuva. Da, povuči ono tamo, da ne goro na drvo. Neće, evo, gasi se. Evo, vraću. Čistio sam kad ne vraću. Idemo sad, da vidimo. Tako, dobro. Ne, vući vam. Eto. Dajmo, zetim. Dobro, će da. Da nemamo problemu sa vatru. Vatru ću da damo. Sibo. Treba malo ovaj deo da se digne. Daj cep da stavimo s ove strane. Jedan veliki pozdrav za brata iz Kikinde, dao nam 2000 za piće. Hvala od njega puno. Ljubi ga, brato. Ljubi ga, brat. Sad ćemo da kupimo piće. Ko što pije? Pivo. Pivo. Aha. Evo, stigo piće, stigo. Stavi mi nešto, stavi polako. Sad je dobro, brat. Sad je vatra, brat. Ja ne bi više nalazio. Samo za dve plaće. Dobra vatra sad u kafi. Nema greška. Vatra pojačaj. Luka lovi vatru. Evo ložak. Žalo, ima dolu čudu. Moram čudu staviti da se... tako je, bravo. Eto, i roke neko drvo, ništa više, još jedno, dosta, ja to vodim. Da, ako treba. Imate suva drva kod mene u košu. Da. Jo, sad je lepo vatra. Ono, sad ćemo da ukrećemo, da vidimo da možemo da ukrećemo. Ovo se prži polako, lepo, na križu vatru. Oh, vidi.
to je to, brate. Ovo je najbolji. Vidio je osmeh, gledaj kako se smeje. Dobar dan. Ooo, gdje si lepo tane. Pa gajbica, a? Loš mi. Evo, braćo, gledamo. O, znači, smeko dobro. Evo, isto. I ovo je. Kuka salata je gotova. Šta se dešava sa ribom? Dobro, dobro ide. Jesi ostalo spremio? Uo, šta je ovo izgorelo, bre? Jedna strana mi izgorio, jaka vatra pa. Ali nije izgorio. Baci tu ribu, baci. Ne, ne, nije izgorio, dobro je. Baci tu ribu. Baci, bari. Ne, mi zašto da bacim, si zlun. Kako izgorio, kako? Znači, još ova tura ostala? Da. Ima i one kockice. Ono šta piše, ono. Pa da, roka je ovdje, bre. Pa ako ovdje, onda moram da sipam ovo iz veće. Pa sipaj, stavi onda drugi. Ovi stolicu sedi, bre, jeba se rekomati. A što da, vadi se ovaj teče. Zvoren je ovdje. Ja ne znam, zato pitam. A pola litre grevota da dosta? Pa ništa, hoćeš da ti sipamo u neku činju da poneseš kući. Ne treba, imam. Ako ovo će ti donesem 50 litre. Kaže. Kao žao mi, pa šta kad ne valja? Pa vidiš šta je dobro ulje. Šta je to? Nabijem ti ga u sred bulje. Po bulje, po bulje. Pa ajde, hoćeš. Ajde, ljali. Što bi, ali nima. Hoćeš drva da ubacimo, da? Pa jedno bi bacio, samo jedno. Samo je to jedno. Dobro, imamo sad daske. Ceo dan uka pečemo 3 kila ribe. Koliko? Pa jel ima 3 kila? Pa polako je bio. A dok završimo će da bude pola kila. Da sam donio moj tanirač, da sam bi završio i bijeli. A od čega je tvoja tanirač? Bolje, jel? Duboka je. Može više da stane? I ne, što više, nego je duboka. Kaka riba ka meni? Ovo je oslik. Ovo je oslik, ja? Hoći još salate? Neću, neću, dosta mi ovo. Ja mislim da sam gotovo. Sve ćemo da izradimo. Ne znam, Uka, ti si majster. Sad je jaka vatra. Jel imaš još ribe, nema? Ima ono i štapići, posljednici. Stavi te što. Čemo štapići da rokam, a? Da, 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 da. Roka dok je ovo vatra. Meli, taka riba. Da, malo pre sam jeo oslić, inače oslić mi se organski gadi, ali pojel sam ga, dobar je. Samo probaj ovo, brate, verujem. Isto oslić? Ne znam šta je, brate, ali do jaja. Pa isto oslić. A ovo bre, brate. Da, probamo ovu drugu ribu. Vidio. Hvala. Šta mi je ovdje pričala? Meni je toplo. To je sad ispeko, uzmi i probaj. Kako ti se ovo ne sviđa, brate? Ne vodim maskuća, nije mi ukus, nema mi ukus, to je. Meni je toplo. Ne u ovo, što to tako, brate, ljubite da. Ja. To uka brat, uka brat. A gde su one pljeskavice?
redu ma idemo. I Lale se musavi. A Melit mora da voli riblje šta piće 100%. Nisi neki ljubiti ribe? Ja sam, ali dobre ribe. Dobre, kvalitetna. Kvalitetna, a ono što si bio s njom nije bila kvalitetna. Samo s kvalitetna ribova. Vidi Miloš pre neko veče igra s njom live. Da neki gledaju ljudi, TikTok je svači iza svača. Od kada ona cepa TikTok, bre? Ne znam neka cepa je. Jo, nisam znao ona cepa live-ove. Kad su raskinuli. Mislim da je zbog toga, a? Normalno, bre. Ali nije ona raskinula sa Melitom, nego Meli s njom. A, pa dobro. Nije mu zapidala. Trpate. Kako ja ne letim, evo te, kad ja upalim live, da ona radi live, da meni pošelje zakon. To bi bila pišijada. Uf, kakav bi show program bio. Zato radite live. Pa nikako da ja kad radim, gde ona tu? Izazove i to. Pa nećemo da radimo izazove, pitanje i odgovori. Biće pitanje i odgovori. To će biti izazov. Ona meni pitanje, ja njoj pitanje. Naprimjer, kakav je mačak Melit? Da li omrsi ove njegove brkove ili nije? S ribom. Da. Osnovu kaže, voli kvalitetnu ribu. Ali Oslić ne voli. Oslić mi nekako više kao za neku salatu. Suva mi je riba mnogo, nije. Ne znam, ili ja ne znam da je spremim ili nisam jeo dobar Oslić. A što piće, već završio, znaš. Gurni pre 5 sekundi. Ma, Vuka je majstor, brat. On kida brzo sve. Gotovo! Bravo, bravo. Šta je to, ka? Kako ih gledaš? To su neke bombice. A šta je to, ka? Praktično. A? Šta je to? Bombice, bombice. Pohovani krompir. Čale, daj one pljeske tamo. Ajde, nosi mali, da čekaš jedan, ajde. Živjelo! Kapitan. Ti do krene, po razvoru mi završili. Pa samo rokaj. Musavi se. Vidi ga mačak, a? Kako musavi brkove. A kaže ne voli. Da. Koliko srpina je, Željko? Koliko srpina, Željko? Čale, hoćeš ribu, uzmi. Ma nemoj, Zora, ne valja. Koliko? Ne valja, pojesi tri komada. Ajde da probam i vidim, da vidim šta. Evo, Miro se danas otvara, kaže. Ko je osjećan? Alo, prvenac? Ne, nije prvenac, prvenac. Ima tamo. Ma, prvenac. Imate salatu tamo? Imate i leba. Imate limone pojeće. Imaju limun, kupili smo. Limun uka ide na onu ribu koja je pred crkavanje i da se proda. Riba pliva. Dobro, ajde. Da se zgut. To je ona. Zembu. Ja. Postiš, brate? Dobro, kaži mi šta je ovo, burazuru? Ja je od Turojca. Idi bre, kurac, a zašto ga vataš? Šta je ovo, zašto ga vataš? Ne, ali ovo što pipci ovo. A? Ja smeš sad da uvotiš prstom za to, brate? Ne, brate, još. Što? A šta je to, kao štipaljka neka, brate? To rakovi, šta je upeč? Nisam. Kako Torino, šta si rekao, iz Italije? Uka? Šta si, kako se zove? Firenca, Torino. Da vidim. Kare neki. Kare? Opa. Znači, za žeksak. Krabe, nije kare, nego krabe, bre. Jebi, ja sam mislio kare. Kare. Šta kaže, besine? Pa pitam, ko je kare, beli ili kako za koga, nekog za beli, neko crni. Viš, a znaš kako se jede to? Mora da ga uvatiš za ovo, za kare. Razumeš?
Mačak, znaš šta jedeš mačak? Kao rakčiće neke, kopije neke. Krave. Da, imamo jednu kostu, unutra kesta i to je to. Belo meso. Da li piće krave i... A dobro? Jedeš najskuplje, veli te. Bilo što isti, ja? Miloš je kavija sada izavio. Jesi probao? Meni se ne sviđa uopšte. Odeš najnabavije. Uopšte mi se ne sviđa. Pa kakav je ukus? Pa nešto, brate... Ko bla? Bravo. Ha, znate vi, majte. Ajde pojedi, ajde. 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 Ajde, ajde. Sijel ti. I? Nije to. Evo nešto blejbo. Ajde, ajde, pojedi, nemoj da gritiš. Ja mogu to da je reš, ali jedi lepo. Fak, nekako glutavo, ne znam. Slatko, da. Pa ću ljubiti na sve večera. Ne znaju bez šta je ovdje u kovo. Da, nekome se sviđa. To je specijalitet, to ideš u kafanu, jedna barčija, znaš mi kako što. Šta znaju oni, man. Znači, tebi se ne sviđa? A riba? Pa u riba grbi. Riba je dobro. Riba stvarno grbi. Algirice su pobedili. Nismo ni probali, nisam oni uostičani, ništa nisam probali. A ovaj put ćeš postati. Ježiću salatu, jel. Dobro, ima još ribe iza tebe, vamo. Ne, ne, pusti, ne. Izudarali su ukus u ribu, nema ništa za nas. Nego mi je krivo, kaže ne valja, a najviše jede. Ko? Pa taj ko kaže ne valja, najviše jel. A ko je rekao da ne valja? Ovo je ovdje gospodin, ja. Ne, ja sam samo rekao da ovi krabi što, ovi krabi meso. Riba je bomba. On kaže ne valja, a najviše jel. Ko, brate? Meli. A meli? Pa a, dobro. Ne, ne, riba je super. Vidi ga mačak, vidi ga mačak. Ali girice su najbolje bile, meni. Mačak se čuje sa ribom. A, sa nekom trešnjom priča, 100%. Dunja. Ima još jednog, gospodine. Miloše, kome danas rođendan? Moj čerki, da želim puno zdrave, veselja. Napunila, ja sad čujem to od nje. Danas je napunilo 16 godina. Bravo. Nije mi se javila 5 dana, to nije bravo. Dao sam joj telefon, ne koristi telefon, navodno je ostao kod druga. A Žek ste pita, tvoje obezbeđenje može piće, ti kao ne, ne, praviš sam utav. Pa to sam se zezo. Čekaj, čekaj, slavimo punoletstvo ili nešto? Nije punoletstvo, 16 godina. Kako, mlađi punoletstvo, dobio ličnu kartu danas. Evo, pita Jovicu, pa ne može Jovica danas službeno lice. Mora da izvodim za par dana. Pa, pravdici. Pa to je slavim. Je li obezbeđenje, šta piješ? Mali Heineken. Je li ima mali Heineken? Ja pijem, znači. Je li ima mali Heineken? Nema. Nema? Čerki mu rođen i on se stisao, čuti, cava. Čekaj, nema mali Heineken? E, moguće, Mišo, da si takav, je li? Otvori frižider. Nije, ima. Donesi. Ima, nije htio da ti daje, znaš. Opo, isto koji platu što neće Fauli je. Živ bio, sreće rođenom čerci. Aj kad su kancelari, daj meni još jedna. Ajde, daj udaš, brate, da... Nema još vode, mala je. Dobro. Nije mala, nego je vode, vlada, možeš. Do, to. Mala. Hvala, Mišo. A, otvorio si, ale, kaži mi šta si čerci poklonio za rođenom čerci. Da, sam je pare. Pare, ha? Hoću da pravi ono nešto privatno. Pa do. E, da mi što je probao. Hoćeš da je pevaš na žurci? Da, hoćeš se pojaviti na žurci, kao gost. Večeri. Pa to bi bilo iznenađenje onako puno. Da. Svi bi se drali, Mišo, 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 Žo. Ona hoće privatno. Ali ti malo društvo da uveseliš, brate, da dođeš, da pevaš. Pustiš glasi. Vidjet ćemo, vidjet ćemo različno. Za besplatno, ne valjda nećeš naplatiti čerci. Zanima me samo kako je to. E, ukusno je. Skupo vidi se da skupo nema što. Jesu dobro. Nema masnoće, nema ništa. Jesu dobre. Dobre, sine. Znaš šta me zanima, jesi čuo od Mačora pesmu? Ne. Od Melita, nisi čuo? Nisam. Mislim, gde ćeš? Nisi čuo pesmu? Ne. Izašla je 5 minuta. Izašla iz pesma, iz pot. Alo? Ali, brate, evo, gotovo je. Daj neku, baci neku rimu, ajde čujem. Pa samo baci neku rimu iz strofe nešto, ajde. Dođi, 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 dođi. Priđi bliže. Ajde, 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 ajde početak, ajde početak. Ne, ono, sarme kad se spominju, ajde. Čekaj da se cepam.
Ron Jeremy, pogledaj, pusti kosu. Kao Ron Jeremy, mali brka. Mali brka. Lete, lete. A to znam, šest, ajde. Lete, varječe. A vidimo iz početka. Uzmi malo kare, ovog ukine. Ovaj. Ukina kara. Se prisjetiš. Čuje se nešto. Oh. Opa. Baci bit, ajde. Koji hoćeš od početka? Pa tvoj od početka, tvoj, kako ide od početka pesma tvoja? Tvoj imaš jednu jedinu, jedinu. Da skučemo pitu i smotamo sarmu, ti i ja, sami u stanu, mazimo se, ljubimo do paprike, punimo. Redna je sprema, stepenje 200, koleto sam vadio dok nesimo testa. Gotovo pili, izvučen ga s mesta, knedla u grlu, jednu dinte prvu. Brate, ti si jedini koji zna reči. Lete, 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 A se loš mi otvorio, a? Bravo. Kartica. Više Heinekena, bravo si, tako je. Bravo. Sviđa mi se kako razmišljaš. Lepo razmišljaš. Pa vaša škola. Više Heinekena. Da te klepio lepo. A? Pa mogu. A imaš karticu, ostala ti kartica, može još je. Da, može još, može još. Pa mogu još. Da, ćeš ti opet. Dobro, neke stavi tamo da se ladi, da možemo poslije žek to iz udara, ma žek. Tako, sad ćemo prvi. Dobit će stan. I zale pije malo pivo. Da. Pošalji odmah. Slikaj račun odmah pošalji, može dobiješ stan. Gdje te? Od Bezana, to je ovo. Financije. Fiskalno. Ne, ovo mi je od Dramića. Mišo, kakva je riba? Ekstra. Postavit ću Johnny Bapaks. On voli ovo bez kosti. Ja, znaš ti kako se zove ovo? Miloše, bajkastog oblika. Kako se zove? Eto. Pa dođem u košnica, ali nije to... Ne, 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 ovo bajkastog oblika, ovo što ima ovaj pipak. Ovo. Šta je to? Ne bi od toga. Zašto? Bajka. Pa ima više značenja. Kako više značenja? Hajde reći. Što ste neko ovo, šaljuš neko? Šolik. Hoćemo da uradimo Miša odjevu, prvo idemo kraju ove emisije, pa možemo da deremo taj Heineken tvoj što si kupio. Pa može i treba. Prvo se zahvalim svima koji daj, su mali, na, jedan, mali, ajde. Na Patronu. Da su mi živi izdali. I svi pratioci, da nema njih ne bi bilo ni nas. Pre svega. A da nema nas ne bi bilo ni njih. Dobro, sve je to obrstano. Ja, šta je starije, kokoške ili jaje? Zahvalio bi se, obezbeđenje nemeše. A šta je stari, kokoške ili jaje? Zahvalio bi se Neve na Kolor. Nije dokazano. Kolor, sponzoru. Naš sajt pogledajte, naše majice, druga serija izašla u prodaji, pošto je bilo nestalo, Johnny's Fuckies. Vidimo sledeći klipovi, ste mi živi i zdravi. Pozdrav.